Program Srbija Fashion Weeka ove godine je i zvaničan deo programa Nedelje mode u Parizu. Srpski dizajneri će predstaviti svoj rad. E sad, ko i šta će predstaviti 2. marta u Parizu u prostoru čuvene galerije Bourbon? To pitamo direktorku Srbija Fashion Weeka, Svetlanu Horvat. Ona je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, da. I veliki je ovo uspeh za srpsku modu. Dakle, otići u grad svetlosti koji je centar svetske mode je velika stvar za nas. Kako se uopšte dolazi do te situacije? I meni je trebalo 20 godina da dođem u tu situaciju. Dakle, Pariz u stvari, Paris Fashion Week i muški i ženski i otkućio, sve su to projekti Federacije Visoke mode Francuske. Aha. Dakle, licencirani njihovi projekti. To je najzatvorenija asocijacija ove vrste na svetu. Pa elitisti pravi. Ali jesu baš elitisti. Da. Francuzi malo toga imaju da moda smo mi. Da. Svi drugi pokušavaju da kopiraju našu modu. Da, jesu zaista elitisti. To je najstara asocijacija, kao što sam rekla, koja je praktično hermetički zatvorena. Mm-hmm. Dakle, vi možete na drugim Fashion Weekovima, mi imamo ugovor sa New York Fashion Weekom, Milano Fashion Weekom, i tu postoje platforme koje se dešavaju kada se dešava Main Fashion Week. I negdje se to gleda kroz prste, hajde, neka je platforma, pa napiše Milano Fashion Week, pa oni to vide i prećute. Međutim, Pariz je tu vrlo ozbiljan, dakle, ne možete da potpišete Paris Fashion Week i da vam to tako prođe, bar bez opomene pred tužbu. Dakle, jako su zahtevni i vrlo su striktni. I prvi put, evo, u istoriji, koliko postoje, 150, 160 godina skoro. Toliko postoje? Pa da, od 1868. je formirana Federacija visoke mode, koja je inače deo vlade Francuske, deo Ministarstva industrije. Znači, to je njihova nacionalna kultura. Tako je, tako je. To je nacionalno blago Francuske, faktički ta federacija. I oni su se prvi put otvorili i posle monitoringa, kako su mi rekli, od nekih 5 godina, svih fashion weekova po svetu, odlučili da kod prvog otvaranja prihvate samo 4 zemlje koje će se prikazati, a to je iz Azije Singapur, Indonezija, a iz Evrope Portugal i Srbija. I to je stvarno ogromna čast biti u zvaničnom kalendaru, biti partner takvoj federaciji i biti jedna od 2 zemlje Evrope koje je to dozvoljeno. Da, dakle, to se dešava 2. marta. Ali to je stvarno velika stvar za, jeste, našu, jako, za jako našu velika modu. I za našu modu. Jesu oni u stvari prihvatili naše dizajnere i ono što oni rade, ili su oni dobili poverenje, stekli poverenje u našu organizaciju? U našu organizaciju. E, dobro. I onda ste vi u stvari ti koji birate koje ćemo to sa da, kojim dizajnerima ćete predstaviti Srbiju tamo. Krajnja reč je reč federacije. Dakle, izaberemo, napravimo neku selekciju u našoj zemlji, onda to šaljemo federaciji, njihova portfolija, i federacija tako je da je završnu reč. Koja kaže, od svih ovih oni će ići. Ove ćemo. I koga su izabrali? Da, ovog puta, dakle, ide Suzana Perić sa njenom novom kolekcijom, ide Jelena Malešević sa brendom Morpheum, Milica Tričković i Jelena Zorić sa njihovim brendom Lovely Apple i Aleksandra Đaković sa njenim brendom Aka. I koliko to traje? Dakle, cele te pripreme vi sad pošaljete. Pretpostavljam da je ovde kod nas vi većate koliko ćete ih poslati na ocenu u Pariz. Koliko ste ih slali? Da, mi imamo maksimalno, smo imali prostora ovog puta za 5 dizajnera. Mm-hmm. Od sljedećeg Paris Fashion Weeka dobijemo pravo na 8 dizajnera. Naravno, ako nešto ne uprskamo, daleko bilo. Pa nadamo se da nećemo. Nemojte sad, kad ste se tolke godine trudili. Nećemo sigurno. Dakle, mi pošaljemo te naše predloge. Ja sam poslala ovog puta 6 dizajnera, od kojih su oni odabrali 4. I naravno, jedno je u portfoliju, drugo je uživo, tako da odgovornost postoji i dalje, ta neka briga kako će to sve uživo izgledati. Ali evo, dobili smo i taj prostor Božanstven, to je inače bivša rezidencija španske kraljevske porodice Bourbona. Mm-hmm. Nalazi se bukvalno na nekih 100 metara Trijumfalne kapije, tako da je i prostor prelep, i lokacija je lepa. I dobili smo najjaču prestataše agenciju, to su moji prijatelji već 25 godina, i smijali smo se skoro La Part agencije iz Pariza, koja je slovi za najjaču prestataše agenciju iz oblasti mode u Francuskoj. Ja sam kao mladi dizajner pre 25 godina išla kod Marka, vlasnika La Parta, koji je tad bio mlada agencija,
I nešto smo pokušavali zajedno da uradimo. I eto, našli smo se 25 godina posle kada je federacija prihvatila srpsku modu, a on postao najjača agencija. I kad sam ga pitala, ja znam da si ti skupi, znam da pretpostavljam da o kojoj se cifri radi, Mark, da li bi razmislio, mi nemamo toliko para, da li bih razmislio da nas podrži, on je rekao, apsolutno, Svetlana, ja ulazim u to srcem sada. Pa lepo, dobro. Tako da, da, lepa energija se skupila oko cijelog tog projekta. A kako će sad biti naši dizajneri predstavljeni tamo? Jel oni imaju zajedničku reviju ili svako ima svoju? Sve se dešava u jednom danu, svako ima svoju reviju, plus imaće izložbene postavke u istom prostoru tokom cijelog dana, zbog novinara koji će od ujutru do uveče dolaziti, oni koji nemaju vremena, jer kada je Paris Fashion Week, onda je ludnica, bukvalno sede novinari 5 minuta i trče na sledeću reviju. Tako da smo obezbedili da budu viđeni i oni dizajneri koji nemaju u tom momentu reviju kada određene novinare sede. A šta u stvari Paris Fashion Week pruža jednom dizajneru? Uđete na Paris Fashion Week i osim tog PR-a, šta još dobijate? Pa kupce. Kupce, ja? Da, da. Paris Fashion Week je, u vreme kada je Paris Fashion Week, a negde Francuzi po njihovim statistikama kažu da je to najposećeniji događaj tokom godine, dakle, posećeniji od sajma automobila koji je, eto, drugi na listi, medijski. Dakle, dobijaju ozbiljan PR, ali istovremeno se u tom momentu kada je Paris Fashion Week zaista saberu svi kupci iz cijelog sveta koji su zainteresovani za modu u taj Paris. Tako da njima će na reviji sedeti i klijenti iz cijelog sveta i novinari iz cijelog sveta. Da, pa u stvari to je biznis. Je li moda i kod nas biznis? Pa ne bih baš mogla reći da je ozbiljno. Trebalo bi da bude. Mislim, moda sigurno sa jedne strane jeste kultura, sa druge strane jeste industrija i biznis. E sad, jeste, da, uslovno jeste, ali treba to razvijati. Tržište domaćih modnih dizajnera i domaćih modnih brendova tek treba da se razvija. Jeste, ali mi se čini da u poslednjih nekoliko godina i tekako ga razvijamo i da se pojavljuje sve više i mladih dizajnera i upuštaju se. I to je dobro. To je jako dobro. Po online prodaju su ti mladi dizajneri razvili odlično. I oni zaista, njima je 80% prihoda upravo od online platformi gde prodaju svoje komade. Dobro, ništa, onda samo da vam držimo fige i da se nadamo da će sve da prođe dobro da bi sledeće godine mogli da idemo sa većim brojem dizajnera. Biće, biće, našalila sam se, dobro, oni znaju iz federacije i šta radimo i kako radimo, tako da i oni nas željno iščekuju isto. Recite mi, a šta imate pored tog Paris Fashion Weeka, jel imate još nešto u planu kada je reč o organizaciji i mladih i etabliranih? Da, ono što je meni izuzetno značajno, jer je značajno dizajnerima u krajnjoj liniji, to je prodaja. Kao rezultat našeg predstavljanja Srbije u paviljonu Srbije na Expo Dubai prošle godine u januaru sa 8 dizajnera, nas su kontaktirali poslovni partneri iz Dubaja i 11. marta ove godine imamo veliki showroom srpskih dizajnera u hotelu Ritz-Carlton u Dubaju, tako da je to zaista prodajnog karaktera, dakle i pop-up store i showroom koji će negdje dovesti vlasnike prodavnica, butika, vele prodaja. I tu će moći da u stvari da dogovaraju da se naši modni brendovi, odnosno naši dizajneri plasiraju na to tržište koje zaista je vrlo kvalitetno kada se radi o prodaji. Da, pa dobro, to je sve lepo. Mislim, ta korona nekako je završena sa tom koronom i sada kreće sve da se vraća. Radili smo ta digitalna izdanja dok je bila korona i to je beskrajno dosadno bilo. Jeste, pa verujem, da, jeste, zato što je to događaj kada se organizuje Fashion Week. Tako da, eto, mislim, u svakom slučaju taj Pariz je nešto što, još jednom da naglasim, nešto na čemu se radilo 2 decenije, nešto što je zaista vrh moje karijere. Eto, to je bio neki san da jednom budemo nešto jako važno u Paris Fashion Weeku i to smo sad uspjeli. A sad taj san je na početku, da vam kažem, ko zna gde će... Pa ima mladih naraštaj na sledeće. Da, gde će vas odvesti sve u godinama pred nama. Mnogo vam hvala na gostovanje, srećno i čekamo da se vratite i da vidimo kako je sve to bilo. Da, naravno, dolazim. Hvala vama na pažnji.